Dobroveče i dobrodošli na književno večer koje osnovna škola Vukarađić organizuje povodom 200 godina postoja. Broj vredan spomena, godine vredan poštovanja. Čuvamo uspomenu na prvog učitelja Aćima koji je davne 1815. Uneo prvu iskru pismenosti u zaostali i porobljeni prirodi. Često su uspomene i sećanja tačnije od stvarnosti. Život možda i nije ono što se desilo, već ono čega se sećamo i kako se toga sećamo. U život jedne škole utkani su životi i sećanja na odrastanje i bezbroj priča iz školskih klupa, generacija i generacije. U život jedne škole utkani su životi onih koji su se bavili i bave se jednim divnim pozivom u kome se sporije stari, jer raditi sa decom znači uvek biti na izboru mladosti i lepote. Nekada se verovalo da reč ima čudesnu moć čaranja, ako se sa njome dovoljno rodi. Nažalost, sve manje smo rodbina sa rečima, a reči su važne, i jezik je važan. I zapamtite, ne postoje mali i veliki jezici, samo mali i veliki jezikotvorci. A najveći jezikotvorac iskrio iz semena ove naše lepe Srbije je Vuk Karadžić. Srdit i zubat ujedao je i ranjavao mnoge svojom oštrom reči. Sam je vodio ratove, sam gutao kletve i prezire, trpeo progone i udarce, slavio krvave pobede. Ako si mama, sedi si doma. B. Budalu i vrdano kutreo, ape. B. Vaška ide na vašku, a parana paruka. G. Golevi se, a nema za ko kuća da ga uvate. D. Dok se ne zamuti, ne može da se izbistri. Dž. Đavo, dinore i kopa. E. Eliti rekao po poredu. Ž. Žaba na suvo ne kreka. Z. Zalogan pop i poziv krštela. I. Iha oha za tri dni, kuku lele za svi dni. J. Ja tupam u tupan, a drugi zbiraju bakšiš. K. Kude ima koji se rasit? L. Lešnik je mlečak, a mu jatka blaga. L. Ljuta kao zna se krva. M. Mlička djeca je du lep, a kole mači gerice. N. Najbolja svinja, najbolji jabolj. Mira ta jajca, sve smo dežali. O! Ode se babe, ni jednu nevestu ne možeš da napraviš. B! R! Rodnje na rodninu ne rani, ali teško na onog koji dju nema. S. Krčom poviše plati. T. Tojagata ima dva kraja. U. Kako se kolo uvatiš, tako će i ideš. P. Palane jagode prazna prošla. S. Svečka se čine dok crti. Đ. Tako brašno, koliko god ga treseš, ne može ga istreseš. Š. Šuntelo se nabilo, šuntelo ti si ostane. Mare me ogleda, ajde dušu do straška, da nađemo do tele. Meni sablje i marama, tebi dušu ogleda. Ogledi se do jesmi, o jesmi, ajde. San ne lomi, san ne moli. Sam zaspat ne mogu. Misleć mene, mati moja, za koga će dat. Pođi, kjeri, za kozara. Dobro će ti biti. Neću, majko, za kozara. Neće dobro biti. Kozar hodi po kamenju, braće sa lomi. Sad ne momi, sad ne mori. Sam zaspat ne mogu. Misleć mene, mati moja, za koga će dat. Pođi, kjeri, za ovčara. Dobro će ti biti. Neću, majko, za ovčara. Neće dobro biti. Očar hodi po planini,
vrat ću sa lomi. San me lomi, san me mori, san zaspat ne mogu. Misleć mene, mati moja, za koga će dati. Vodi kćeri za trgovca, dobro će ti biti. Neću, majko, za trgovca, neće dobro biti.